Vaši u vašoj učionici? Da. Super, bravo. Da imate mnogo petica u ovoj učionici. Koji ste razredi? Treći. Treći i četvrti. Da, jedni, ja mislim neki drugi u drugoj učionici. E, tu možemo samo kvali, ja. Dobro, ne moramo znači. Idemo, ajde, ne, idemo gore. Ajde. Bravo. Tu su više na fantastično. Evo, gledam način, mislim, ovo, po novi stolovi, da idemo na tiku. Se radi. Imamo dva kabineta informatička i kabinet tehničko nam je isto predmet na stvarima. U stvari, optički internet imamo od prošle godine ovde, u verziji optički brzi internet 100 megabita u sekundi, tako da sada